da li ima neka kombinacija i ti kao nađeš, ne znam kao kad je mogu da nađeš. Leto smo čuli. Našao. Ja sam prvi nas čim našao. Nego ja nisam teo da ti kažem da si genijalno, našao. Na telefon me zvao, kaže meni... 4 dana se ostao dole. Jer ima negdje da se nađe to i to. Ja se vraćam Nije to ti je francuska... Je francuska bukva i ukrajinski hrast. Nije. Jeste. Francuska bukva i ukrajinski hrast. Osim A sekvoja i bambuski mes. Pa jedeš bambus me. Francuska ne znam da je. A ne može robiš drugo. 30% narudžbine ti bio kineski taj bambus. Ima, našao uz reku. Ja mu kažem, Sad planini. Ne, slušaj, kažem, sad sam trenutno na autoputu, sraćamo Vlastinice zove. Tras, okrenem desi mi dođe sedne u kafić. Šumara naša. Desko treba mi to je to. Šumara. Taj šumar je na Vlasotincu našao to sve. Tako. Sve dobro što već. 10 evra davali po slici. Po slici, to mi smo dobro. 1000 slika, Mislim, sva slika. 10. On je poslao nešto i ja izgooglao neki slike slavi, kao to je to, on mi je poslao 10.000, drugi još dve serundi. Još nije zapamćeno, zašto sam ti rekao da će i Pop Martina Zlato da nađe. Ne postoji stvar koju ja nisam došao. Čekaj, si ti na kraju za te pare tih slika? Hoću bre 12.000, za taj tepus. Znači, oni su tebi kriptovali dug za... Tako se sviđa. I gledaj se, a mi to pojete, Čekaj, jer oni hoće da uzmu 17 17 milijuna evra hoće da ulože u taj deo, da eksploatišu to drveće. I da pošumljavaju. Ti imaš dole? Imaš dole, da. Što imaš šumu? Da. Jel imaš to i kontakt? Kako nemam bre. Samo što ćeš sam lično na teren dođeš, pošto si jako po Bosni imamo tamo, ja si kopirao dole, sad kad znam, samo ćeš lično na teren, ti ideš gumene čizme. A čekaj, može Lado Nimo ti? Može si Lado Nimo. Mogu mi Vuk, pa ja ne mogu da verujem što mi meni sad pričate. Ja sam našao to odmah. Mi nismo, smo milijoni. Čekaj, pa ti si lud, on je, znači, prošao i Crnu Goru i Bosnu, išao on u Sloveniju kad je išao. Slovenija oko Lena Kopra, dole. Ništa mi nije rekao. Izoli to. A zato što su rekli pored vode, on je tražio bambus u Kopru onom dole. A ne može u samu vodu. Ja ovdje nekako da gumi si ja sam jac. Ja znam sve te, znaš kako to ide, znaš. Da. Od izvora 2 putiće vode na 2 strane. Jedan vreme. Ne znam kojim prvi pošao do tebe, Dragane. Koji ti više paš. A reci mi, na nadmorskoj visini iznad koliko raste, to je to. 1000 metara. Tačno tako. Tačno tako. Okolina ima negde špekulacije laničnih dole, ali to nije ni bitno. Nije provereno. A, Vlastnica, to su Ja čovjek sve jeskao. mislim da bi mene sad pavite, da ste vi sve našli, a da ste uzeli pare da niste završili kombinaciju. Još ti kažu da sve Pazi, ja sam 12.000 gledao. Svaki ti čas. Njemu zlo dve. Evo 12. A ne može se Kako vi niste javili? A ovo se cima u to. Ko čekaj što, da niste dali još par. Pičko 2010. Debre, nema ništa od toga. Nije mi ni javio čovjek. Pogledaj, evo ga ovdje, Vasilije, nemoj da preteram. Slušaj. Ali gledaj, a naš... Nema ništa od priče, kažem, nema ništa od toga. Kažem, to je moj drug. Ja znam da si za 12.000. 12.000. Dao sam njemu 2. Nemoj bre brate bacati rovce, ja da sam uzao 2000, znaš gdje bi ja bio. Ti dao 2000, ja... Dobio je Vuković manjače, nisi, pak i možda si nekom dao u Bosni, da, ne, nisi. 2 mu dao, 4 po 500. Vidi, brate, vidi, ako ste zaklali vola za kilo mesa, onda... Ja mu kažem, brate, ovo je trebao... Ne kao da je iz klepeća. Ja ovako kažem, drugi je ozbiljan milioner, razumeš? Ako ste vi njega zaklali za 12.000, pa to je stvarno onda smešno. Jeste. Ja mu kažem, nemoj kaže, daj da ga isklepićemo, ko ima to nešto dostoji. Za 2.000, pa vi ste budali. Znači, ti ne ti kako, pa ti malo ne cajgero više, kod mene se vidi da se mi ne mogu, tako da je priča prosta. Jedno pitanje za tebe, čistiti o najveći možda. Da li čovjeku stvarno to treba? Treba. Ste bilo lud? Ne, jesam ja našao. Ali mi ovaj rekao da je našao. I da su oni rešili priču našu kombinaciju. Ajde ispričamo se, ima kapaciteta francuska bukva, ukrajinski hrast, sekvoja i kineski bambus. Ima abnormalne količine. Pa da ima. Na visini, ti si mi rekao tako. Ja sam ti rekao. Na visini od 1000 do 1200 metara. Uzmi taj svog sejde, me sad ti gledam tamo u mraku. Slušaj, čekaj, ti meni hoćeš da kažeš da toga ima u koliko? 15 hektara 20 šume. To će mi kažeš.